Hajde, hajde, nazad, nazad, dostupi. Ostupi. Drži ostajanje, drži liniju. Drži liniju levo, ej, nemoj mu napraviti. Čekaj malo. Drži liniju. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 Snimaj to, lo! Okupatorske snage šta rade? Šta će vam žena, bajke vam? Daj pustite je! Šta će vam žena? Silo nebeska! Bajku vam jede više svima! Sramne vam kone! Molim vas da kameri novinari snimi lice policajca u civilu. Snimite ga. Pogledajte da. Moja sestra je uhapšena. Se najgore stvarno mu sestra je. Ovo je nikad ne laži. Narvarano se. Pa da. Koliko možemo? Pomerit ćemo se. Da, da, da. Malo da drkamo, ne možemo da drkamo. Ne možemo da drkamo. Da. Ovo je Republika Srbija, ovo je državna zastava. Branim Ustav. Zavoda za zaštitu prirode iz pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine, koji su tvrdili da narednih godina i u narednom periodu nikada nisu dobili ni jedan mail ni od koga od nas, što može vrlo lako da se utvrdi, jer to postoje materijalni dokaz za to. Ljudi, pogledajte šta radi. Pogledajte se radi saljevi poljupce, seksizam. Pogledajte, saljevi poljupce. Takvi su oni, Robert. Na tanku se nalazi. Slušaj, znači, znaš što je vidio? Decu! Ajde, ajde, ajde. Ajde, malo, ajde, malo. Nemoj.